kako protiče glasanje ovog dana i do 9 časova, da li imam podatke kakva je izlaznost bila? Glasanje protiče u najboljem redu, u biračkom mestu otvorenom 7, svi članovi biračkog odbora bili su na svojim mestima još u 6 sati. Do 9 sati imali smo od 759 upisanih birača, već oko 83, mislim, se pojavilo i glasalo, što je prilike 12%, ako dobro računam. Znači, izlaznost do sad nam je dobro, očekujemo da do kraja dana sve bude u redu. To je to, do 8 sati su otvorena biračka mesta večeras? 7, večeras do 8, od 7 jutra s večeras do 8. Pozivamo naše birače da dođu, da sve bude regularno.